jedan slatki, ja mislim zdravi i jako fini namaz kojim često razveselim svoju djecu. Pravim ga od avokada, koji je onako malo mekani pa u tom trenutku. Stavim pinkicu bilo mlijeka, bilo kojega. Malo orašasti plodova, ovdje ima je malo grožđica i malo orašasti plodova. Stavim sirovi kakao i sve to zasladim s malo meda. Blending i ajmo multifresh. Zdravi, slatki namazić za doručak, za činke, za buhtle, za bilo što. Namaz koji će djeca voljeti. I rado jest. Možete ostaviti ovako komadiće, kao što sam ja ostavila, možete umiksati skroz, da bude skroz ovako fina tekstura, u svakom slučaju. Domaći kruh, jer je on dobar tek.